Emisija Šetam pričam u Hill hotelu u Jagodini. Evo, povod je ovo što vidite, to je, ajde da kažemo, skup košarkaša, legendi jagodinskih košarkaša. Međutim, ja ću ovoga puta da pružim priliku orkestru Tiho noći koja zabavlja ovde košarkaše da kaže nekoliko reči. Naime, orkestar koji postoji već 33 godine, naše komšije iz Svilajnca. Kako održati se toliko godina na estradi? Pa prosto kvalitetom opstajemo, stalnim prisustvom u muzičke trendove, tako da još uvijek se dobro nosimo sa ovim novim dobom, sa raznolikom publikom. Trudimo se da za sva starosna doba imamo određen repertoar i da oni uživaju u našoj muzici, u našem kvalitetu. Kako je uspio jedan Jagodinac da se umeša među vas Svilajnčane i da sa vama... To je bilo tačno pre 31 godine kada smo bi tamo napravili godinu dana orkestar. On je došao pošto je on poreklom Svilajnčanin, došao je u Svilajnac na ferije i čuo kako sviramo, pitao je može da nam se pridruži. Mi smo ga prihvatili sa zadovoljstvom i na obostrano zadovoljstvo je ostao sa nama, već 32 godine svira u našem bendu. Ne odustajete od svog stila sviranja? Ne. Jedino ušlo je malo tu elektronika, ali to je to što ste svirali maltene na startu, takav je stil sviranja. Elektronika je tu prisutna samo ukoliko bi mogli da budemo jednostavno prihvaćeni od, da tako kažem, velikog broja slušalaca, od velikog broja publike. Inače, sve ostalo isto. Ništa nije promenjeno, zvuk je apsolutno akustičan kao i u akustičnim instrumentima. Koliko imate vremena da radite na nekim novim pesmama? Pa posle ovoliko dugo godina postojanja i rada, vrlo kratko, kako bih rekao, osvajamo taj neki novi repertoar ili nepoznat repertoar ili pak obnavljanje nekog repertoara iz davnina. Ne žalite se na posao, uvek ste prisutni? Ne žalimo se na posao čak... Na zabavama koje hoće takvu vrstu muzike? Mi se nikada nismo žalili na posao, ali evo sad, kada dođu ovi ovako veliki praznici, kada dođu do te, da tako kažem, poslovne turbulencije, mi samo jedino želimo malo odmora. Evo, pred novogodišnje praznike nije loše da pomenemo gde će ova četvorka da zabavlja goste. Ova četvorka pojačana sa još 2 člana će zabavljati goste na čuvenom Ždrelu, odnosno gore u toplim vodama, gornjačkim toplim vodama, tu ćemo biti. Dobra reklama i za one koji uživaju u ovakvoj muzici, prava prilika da odu uz ona ostala uživanja koje pruža Ždrelo, da uživa i u muzici grupe ansambla Tiho noći. Ovo je naše 5. gostovanje, 5. nova godina sa reprizom. Pozivamo sve sladokuse, dobre, stare i novogradske muzike da dođu da budu naši gosti i da provedu ludu noć sa nama. Biće nezaboravno i ludo, kao i uvek. Ništa, ja vam se zahvaljujem na prvom gostovanju u emisiji Šetam pričam. Nadam se da će biti prilike da se družimo još na nekim lepim mestima kao što je ovo ovde u hotelu Hill, a nadamo se da će u nastavku biti dobra zabava, u ostalom i navikli smo na tako nešto od vas. Ja želim da pozdravim vaš YouTube stanicu, želim vam mnogo uspeha i čast mi je bilo što sam zajedno sa svojim orkestrom, sa svojim prijateljima bio vaš gost. Eto, gosti su bili u emisiji Šetam i pričam Tiho noći ansambl iz Svilajnca. Prijatno vam bilo i hvala vam lepo. Prijatno i vama, hvala.